rođena sam u Zavidovićima, koje mesto je jako poznato po sportu. Mnogo uspešnih sportista je rođeno tamo. Ajde da pomenem samo neke, Safet i Sead Sušić, futboleri, Đorđe Lavrnić, rukometaš slavni, onda ima ih još, sada ne nabrajam sve. I još u osnovnoj školi sam se bavila sportom, sva deca su se bavila sportom, tako i ja. Imala sam talenat za sve, i za gimnastiku, i za atletiku, i za kolektivne sportove. I onda sam lutala gde, zašto da se opredelim. I sa gimnastike jedne godine, u stvari ja sam imala tad samo 13 godina, trener je došao i celu ekipu gimnastičku je prebacio u rukomet. I tako smo počeli i mi smo vrlo brzo imali uspeha i bili u toj prvoj ligi Bosne i Hercegovine. I 5 godina sam igrala u Krivaji Zavidovića i već sa 18 godina prelazim u Radnički iz Beograda. S 69. godine u Zavidovićima bio trofej Jugoslavije za muškarce. I mi smo imali tamo trening i neke trening utakmice i on kad me je video, odmah je javio Vinku Kandi, treneru, da ima jedna devojčica koja je izuzetan talenat, da bi trebalo obratiti pažnju na nju ili negde odvesti pa raditi sa njom. I tako je bilo. Već sam igrala za omladinsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine i posle jednog turnira došli su ljudi iz Radničkog i naravno doveli me u Beograd. I tako da sa 18 godina dolazim u Radnički, a već i sa 19 godina postajem reprezentativka Jugoslavije. To je bilo za B reprezentaciju, trebala sam da idem u, u Splitu da su bile pripreme. A pošto sam ja dete iz provincije, to je za mene bilo nešto veliko i daleko i sve. I ja više od straha nisam smela da se odazovem reprezentaciji. Jer ja nisam nikoga poznavala, ni jednu rukometašicu iz bivše Jugoslavije, ni ništa. I onda to za mene bilo, kako ću se ja sad snaći tamo. Tako da sam ja od tog prvog poziva odustala. Međutim, posle kad sam došla u Radnički, onda je to sve lakše išlo. Već je tada bilo reprezentativki u Radničkom, mojih drugarica. Igrala sam se u bivšoj Jugoslaviji sa mnogim poznatim ovim rukometašicama, već sam ih sve poznavala i onda je mnogo lakše bilo da uđem u reprezentaciju i da se snađem vrlo lako i brzo. U Radničkom se desi da se povrede oba golmana. I pošto trener nije imao trećeg rezervnog golmana, on je stavio mene na go. I ja sam jednu celu polusezonu branila. Znači, bila sam golman, a u decembru sam pozvana u reprezentaciju kao bek. I bila sam vrlo uspešan golman. Inače, svi kažu da sam jedini igrač na svetu koji je mogao da igra na svim pozicijama. I bukvalno sam igrala na svim pozicijama. Eto, čak sam i golman bila. I bila vrlo uspešna. Te godine smo igrali i Kup šampiona. Došli smo do polufinala, ja sam branila sve vreme. A u prvenstvu smo bili drugi te godine. Tako da sam ja kao golman otišla u reprezentaciju, a igrala beka tamo. Mesec, dva dana su trajale pripreme. Vrlo često smo imali razne turnire tokom godine. I što je naravno isto bilo u sklopu tih priprema. Bilo je mnogo odricanja, bilo je porodičnih žena koje su već bile i udate i decu imale. Bilo je nas mladih koji smo bili u školama ili koji su radili već. Trebalo je odsustvovati i sa posla i škole i od porodice, ali za tako nešto sve je vredelo. Dobro si igrao rukomet i bile su veoma jake ekipe iz istočnih zemalja. Tako da Ruskinje, Poljakinje, Čehinje, Mađarice, sve su to bile kvalitetne ekipe
i iskreno kažem, nismo mi očekivali da ću baš doći do neke medalje, ali i pogotovo do zlatne. Međutim, jako dobro smo se spremali, imali želju i volju naravno, i tako da smo uspeli. U Beogradu se igralo finale. Hala na Novom Beogradu je bila prepuna. Ne, u Pioniru smo igrali, bio je već i Pionir, više ni ne znam da li je bio Pionir tad ili nije, ali bio je Pionir i hala je bila prepuna. Mislim, uvek je bilo puno gledalaca ranije na utakmicama, bez obzira da li je reprezentacija u pitanju ili klub. Što pamtim sa te finalne utakmice je našoj ekipi, prvoj postavi koja je počela utakmicu, krenulo je jako dobro. I stvarno su se borile, igrale. I kad je trener pokušao da zameni neku od njih, pre toga smo se mi dogovorile, ove koje smo sedele na klupi na toj utakmici, da ne želimo da uđemo, da poremetimo ritam igre, kad već one toliko dobro igraju, neka i završe utakmicu. I tako se i desilo, recimo, da su ta jedna postava koja je počela i završila utakmicu. Ja sam učestvovala na 4 svetska prvenstva. Od tih 4 svetska prvenstva, znači, imam jednu zlatnu medalju, jednu bronzanu i 2 puta smo bili peti na svetu. Mislim, to je jako veliki uspeh i peti biti u onoj konkurenciji u ono vreme. Tako da, eto, do te 82. nije bilo medalja više. To smo osvojili u Mađarskoj, je bilo svetsko prvenstvo. Bile smo treće. Za dlaku nam je izmaklo zlato i tad. Bukvalno za dlaku, jer jedan go je odlučio o medalji. Devojka jedna koja je dala go u zadnjoj sekundi, nas je vodio u finale praktično i sigurno bi bili prvi. Međutim, sudija je poništio taj go i mi smo igrali za treće mesto. Dogodilo se to da ja sam radila, imala sam porodicu, jako mnogo obaveza u sportu, u rukometu. Na 3 fronta smo tad mi igrali u Radničkom, i kup šampiona, i kup Jugoslavije, i prvenstvo. Strašno sam bila premorena od silnih tih i treninga i priprema i željna porodice. Već sam imala ovog starijeg sina Nikolu. Jednostavno mi je trebao odmor. I zamolila sam trenera da ne idem, jer ja ne mogu 2 meseca da odsustvujem i da 2 meseca ne budem kući i sa porodicom. Tad mi je i svekar umro i iz tih razloga, pošto smo živjeli u zajednici, molila sam da ne idem. Međutim, tad je trener bio Samardžija. On je mene svaki dan dolazio i molio. I pred sami put, odlazak u Moskvu, on je rekao, ne moraš da treniraš, samo kad se krene, kreni sa nama. I ja sam posle rekla, ne dolazi u obzir. Igračica koja je 2 meseca boravila na pripremama, da nju vratimo kući, da bih ja išla, to ne dolazi u obzir. I tako da je umjesto mene išla Radmila Drljača, koja ima samo 8 nastupa za reprezentaciju i ima srebrnu medalju na olimpijadi. Znate šta, u naše vreme rukomet i nije bio, kažu, nešto plaćen. Mi smo imali neka sredstva, to su bila minimalna sredstva, tek toliko da imamo neki džeparac i šta znam. Još mi u Radničkom smo imali malo više zbog osvajanja tih titula raznih, ali smo se jako mnogo odricali zbog rukometa, svega smo se odricali. Mnogo smo vremena provodili u tom rukometu i živjeli za taj rukomet i osvajali sve te medalje i sve te uspehe imali, da na neki način je to trebalo nama se odužiti na neki način. Mi jesmo dobijali plakete i diplome i ostalo, ali nešto konkretno je trebalo to i mnogo ranije uraditi, ali nikad nije kasno, jer mnogi sportisti bivši su u jako teškoj situaciji. Jedva preživljavaju kraj s krajem i mislim da je to trebalo i da je to jako dobro što su uradili.